A mi smo imali, koja je ovo, treća teška godina, je tako, 20. je krenuo COVID, 20. 21. sad je zastao COVID, a krenuo je ovaj užasni rat. Tako da su nam tri zadnje godine vrlo teške za poslovanje, bilo je potrebno voditi dosta računa, dosta smo nešto štedili, malo smo zastali sa investicijama, bar u tom našem delu koji je najskuplji, a to je nabavka ovih vozila specijalne namene, jedno iz tog razloga, drugo što smo ušli ovu primarnu separaciju pa dobili tri vozila, tako da time nismo ugrozili naš vozni park. Ova godina će biti takođe pozitivna kao što su i bile te dve, ali kažem, bilo je teško, trebalo je biti dosta obazriv. Naredna godina će biti još teže, ja stvarno mislim, bar sigurno vrlo neizvesna, i mi smo onako napravili program koji smo predali na vreme do 1. decembra, to će ići na svečanoj skupštini 28. na usvajanje. Pa ćemo videti, sva javna preduzeća, svi smo o tome razgovarali, da je svima nejasni koja će biti cena energenata, kako će se dalje kretati inflacija, šta će se sve dešavati, ali kažem, napravili smo jedan program za koji pod ovim trenutnim uslovima mislimo da će obezbediti pozitivno poslovanje i normalno da nam ne padne kvalitet usluga, nivo koji već imamo i koji je dobar. Pa ćemo videti, tokom godine će se eventualno nešto menjati, ali za sad je to. Mi bi trebalo da naredne godine imamo prihod od 425 miliona i nešto, ja mislim, nešto manji će biti rashodi, bar u tom planu, tako da ima neka mala dobit. Ali vidjet ćemo kad uđemo u tu godinu, vidjet ćemo šta će se sve dešavati, možda će ova strahota da zastane, ali je najava svih ekonomista i stručnih ljudi da kada se to smiri, da će se ekonomski ti talasi dešavati još i da se ekonomija neće tako brzo oporaviti, ali kažem, iz ovog ugla gledano u ovom trenutku napravili smo jedan korektan plan, bit će tu i nekih investicija, trudit ćemo se da uradimo sve što je potrebno da građani budu zadovoljni. Došlo je do osetnog povećanja plata, da ne kažem velikog, tako da nas i taj platni fond naš povećao za 40 miliona, što nije malo. Tako da, eto, vidjet ćemo za sad, eto, tu je program, plan, poprilično precizan, nadamo se da će se ostvariti, vidjet ćemo šta kaže vreme koje je pred nama i praksa koju ćemo živjeti u narednoj godini.